da nam bude slep. Ja se nadam da ću do ponedeljka ti doći. Ti turiraš čoveka da ti hođe. Evo ona te pomera na sve strane. Ajde. Gle, viš kakva je, još ti tela torbu da... Ovaj druge. Da. Tela je da ti uzme torbu, još te turira. Nemam torbu. Milanče, kako si? Ja sam odlično. Radio sam do 19 večeras i sad sam na partiju. A, dobro, dobro. Ali nije sve party, party. Lova se meni uvijek vrati. Da. Kako je bilo na Pinkovoj žurki, reci, na Mučiću? Nisam bio, stvarno. Nisi bio? Ne idem na te velike događaje gde dolaze ovaj, zvezde i krem ovog društva, zato što radim. Neko mora da zaradi para ovom Pinku. Mi smo to očekivali. Tako je. Pa do, ja sam radio pretest nedelje i mislim da sam mnogo više para zaradio, nego sam i potrošio. Joliš Šalim se, da. Nije, ne volim, ne, ja bih volao svuda da idem. Ali ne mogu kada je ponedeljkom pretres, ne trebam s Ivanom. Nije s Darkom, nije s Ivanom. A sredom radim pitanje gledalaca, tako da te dve večeri sam rezervisan samo za zadrugu i elitu. Evo stavim... Večeras mnogo volim portal pink.rs. Jel da? Kažeš se pink.rs, ne rs. Dobro. Kre. Kako funkcioniše sada snimanje tempo non-stop? Da naporno postavljamo? Čeka nas i farma. Ja znam, ja sam navikao. Meni to super, kad nema ništa, kod sam ne bitan. Samo da se radi nešto, samo se preslači što mi se sviđa. Moraš da nam otkriješ neki detalj što se tiče farme. E pa to ne mogu da vam otkrijem kad ja nemam veze sa tim. To će Dušica, onaj zaštitno lice oba realitija i glavna voditeljka ove televizije. Tako da pitajte Dušice Kovrić za to. Najbolje. To vam je onaj kolega što me blokira, što me ne voli da znam. Sam rekao Darko, pitajte za farmu, rekao pitajte Dušicu, one zaštitno lice oba realitija i glavna voditeljka. Rekao, čekaj, nas više zanima to blokiranje od blokiranje, to nas više interesuje. Evo neka kolega kaže. Čeraš ga ponovo blokirati. Pa nema nas u medijima. E sad ću ja da ga predupredim pa ću nema da su medijima, mi to tako namjerno bre napravimo. Mi smo se viđali sve vreme privatno. Aha, idemo u Kovina kontrole kod njega preko puta. Da, ide na kontrole, redovanje, iskreno moram da kažem redovanje, čak i kada mu treba termin završimo ja to nekako yes, preko reda, da. Zato što mu je preko potrebno, ali dobro, ide na bolje. Jel zaista je bila svađa između vas? Svađa nikad. Pa ne, nije bila svađa, bile su neke nevolje u raju, neke trzavice, neke peskalice, ali opet i to je zanimljivo, meni stvarno i u tim trenucima te svađe, hajpujem te. Meni je bilo, ne volim ništa, što se tako zove, meni je bilo zapravo zanimljivo to čačkanje, a on voli, on je neko ko voli da se čačka, pa... Ali ja to radim kao da kažem dobar dan, tako? Tako je, on to non stop. Ništa zlonamerno. Sa njim ne možete da iskomunicirate normalno, kao šta radiš, ajmo na kafu, kako si ili nešto, tu uvek mora da bude to. Svaki dan zovemo na kafu kod čoveča, da se ga dopad kao ti. Evo peckanje. Šta? Kolegijalno. Što bi ovi rekli u zadrugarskom odnosu? Zavali mi se peskanje na polu bolest. Ne. Osta nisam ja, Milane, to mi smo pošli. Rekao da ja nešto. Ja nemam nikako peskanje, pustite Darka. Da. I što ostane da... Najbolje, poslije se kod kuće. Hvala kolega, prijetno. Evo Sanja Arsić. Čekaj, evo sad kad smo kod toga, okej, vi ste, vidimo da ste izgradili odnos. Tamo ne gledi kod mene za slobod. U kakvim si odnosima sa Dušicom, evo sad čujemo tu ima... Odličim, pa ja sam je prvi poželao dobrodošlicu i jedini sam poželao dobrodošlicu. Welcome home, baby. Dobro, znamo da ste se ranije privatno čuli. U show business, znaš koliko ga voli, sad niko ne voli, ali se poštujemo to. Ovde radimo, pa... Samo za kamere, ali da? Daj. A dobro, oni koji dolaze kod tebe na rođendan te vole, zaista, tu nema šta, vole to je izuzetno. Vole me, da, ali znaju gdje je kovert obaveza. Pa zove mi samo ljudi koji ga vole. Pa dobro, naravno. Znaš, kaže, meni zove prošle godine jedna riba, sad radite jedan. Kaže, imam dve dugarice, kaže, doneći kovert, samo da dođe. Ženo, nema, ja smanio, stvarao sam se, za slovo ljudi sam smanio rođendan prošle godine. Sad i sledeći već imam 300. Kovert je kovert. Da, šta? Znači, biće mnogo para. Pa naravno. Pa što, kao, meni si kao Milane, ti samo paramo, po čemu ću? A gde si uložio te pare što si dobio za rođendan? U svoj život, u svoju kuću, niko ne, živi bolje nego svi. Jedna realiti učesnica Ivana sumnja da je u drugom stanju, da li to znači da ćeš uskoro doći? Ne bi se bavio sad učesnicima realitija. Ne mogu, tek je počelo, ja ću raditi test za trudnoću svima, ali ne mogu sada pričati o realitiju, ne smije ništa. Ali čekaj, ja moram da te pitam sad nešto, pričali smo sa Mikom Gibom, znaš ko su. Pokojni Mika i Giba. Da, pokojni, sada Ana Nikolić, ona kaže... Ivana Bum i Ana Nikolić. Tako je, ona kaže da će ostati trudna i da čeka da ti doneseš test, mislim. Može, pa oni imaju materice i jajnike. Imaju, sve imaju, ozbiljno, kaže i menstruaciju redovno i orgazam double. Kao vodoskop. Znači,
Znači, očekujemo i njihov test. Naravno, i poseban test imam za njih. Aha. Odakle test? Odakle, iz koje dvizam? Analno se radi. Šalim se, bre, one su stvarno prave žene. One su posebno platile da im se ugradi maternice i jajnicu. Ja wow. Zato ona i tvrdi to. Ja nju pitam da li će imati surogat majku, kaže, kako kad ja mogu da rodim? Što bi ona imala surogat kad može da rodi? Sad svako može da rodi. Dobro, Milanče, hvala ti puno, evo mi... Isto, Gorane, puno pozdravlja, ideš u budu, što ne ideš. Poplavljena. Pa dobro. Poplava. Hvala vam. Hvala ti puno. Tebe puno da se raš, uvijek te biti. Da, tebe volim. Hvala. Ćao. Legenda.